koji je imao sreće da se jutros probudi u Beogradu, može smatrati da je za danas dovoljno postigao u životu. Oko 10 časova uveče, kada zamre život Velegrada i nestanu i posljednji prolaznici, dolaze oni da počnu svoj posao. Na svom iskustvu mogu da kažem da se osjećam vrlo sumnjivo kad ne radim i da me rad leči. Rad jeste naporan, ali je jedino dostojanstveno stanje čoveka. Deca bi htjela da znaju, zato jedu, zato spavaju, zato rastu brže od kaput. Šta je na kraju srede? Četvrtak. A šta na kraju četvrtka? Petak. Na kraju svih krajeva uvek po jedan novi početak. Krajevi se potroše, početci uvek traju, početak, eto šta je na kraju. Ne zna šta mu je, neka pogleda gde mu je, pa ako ga ne nađe, to mu je.